Ako želite da znate kako vas sada vidi neko ko vas je testirao svojim ponašanjem, ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji. Ovo je tarot otvaranje na temu mislio je da ćete ga juriti, ostali ste hladni. Ko je sada u šoku i naravno šta sledi. I ovo je nedeljni ekstra tarot video, bezvremeno čitanje, znači 23. po redu. Imat ćemo ovde nekoliko pitanja na koje će nam karte odgovoriti vezano za ovu osobu i vidjet ćemo znači ko je ova osoba koja je sada u šoku i šta možete od te osobe, dragi moji, da očekujete u budućnosti. Znači ja ću staviti tarot karte, oracle karte, stavit ću kristale i poruke koje rezonuju uzmite i iskoristite za vaše najviše dobro. Ono što ne rezonuje ostavite drugima na korist. Ajmo da vidimo. Ok, ajmo da vidimo. Znači, ko je ova osoba koja je sada u šoku jer je mislila da ćete juriti za njom. Znači, ne mora bude, može bude i mislila je da ćete juriti, ne samo mislila da ćete juriti. Ajmo da vidimo 3 karte. Imamo kartu sud. Ovde definitivno neko ko se prizvao pameti. Da vam kažem, 9 pehara i car. Ovo je neka osoba vrlo ovako okrenuta sebi. Ova 9 pehara je karta usa, nase i podase. Može da se desi da je na nekoj, što se tiče ovog cara, možda se bavi nekim važnim poslom ili da je na nekoj bitnoj poziciji ili da možda ona sebe smatra da je mnogo važna. To bi značilo malo da je stvarno egoista. 9 pehara, što ja kažem, voli da uživa u životu, ali ovo je neko ko je sam. Znači ovo je neko ko je single, ova osoba vam nije zauzeta. Znači nije ovo neko sad koji je u nekoj vezi ili nešto, pa sad vas je testirao. Ne, ova osoba je sama i voli da bude sama. I uglavnom gleda sebe. Znači onako car, 9 pehara, možda čak i samoživa osoba, ali ovde se prizvala pameti nešto kad ste vi u pitanju. Imam osjećaj sada kad gleda na to šta je bilo kao da je malo otvorila oči. Nije baš, imam osjećaj da se sa sudom preispitivala zbog svojih postupaka i sad kad gleda u prošlost kao da je u stvari u to svoje ponašanje, mi ćemo sada vidjeti šta je ona učinila da bi izazvala vašu reakciju, šta je ova osoba uradila, ali kad gleda na to nije joj sve jedno. Ovde sa sudom prosto postala je svesna da je možda trebalo drugačije, međutim sa ovim kartama sa 9 pehara i carem ona je tvrdoglava i neće ona baš da pokaže da je ne znam kako pogrešila. Mada, moguće je sa sudom da bi zapravo sa vama bila otvorena za još jednu priliku. Jer apsolutno nije ispalo, jel? Po samom naslovu stvari nisu ispale kako je ona očekivala. Suštinski možda razmišlja o još jednoj prilici, ali to ovde baš i ne znam da li će vam pokazati, jer taman posla da ovde joj padne kruna s glave, jel? Dragi moji, sve hoću kažem grupa 1, vidite kako sam se navikla na ovo izaberi kartu čitanja. Ok, ajmo da vidimo šta je ova osoba uradila da bi izazvala vašu reakciju. Imamo kartu đavola, 9 mačeva, 7 pehara, pa poslala vam je gomilu nekih lažnih signala ovde. I vi ste bukvalno ovde, dragi moji, vi niste uopšte ovde znali na čemu ste sa ovom osobom i može biti da ste jako puno razmišljali, razbijali glavu šta ćete, kako ćete, nešto. Bukvalno je izmanipulisala vas, je klasično, jer karta đavola jeste karta manipulacije, karta nekih igara, kako kažu, zakulisnih, je se tako kaže, iza kulisa. Jel, ponašala se namerno, ja bih rekla da je slala neke pomešane signale namerno da bi vas ovde maltene kao da je namerno htela da vas izludi, ali ne u negativnom smislu, nego da biste vi potrčali ka njoj. Ne da vas izludi, da vas iznervira, nego da bi vas više vezala za sebe. Ovo je tipične su karte nekoga, đavo je sa ovom 9 mačeva, 7 pehara, ovo je gaslighting, ali i tipično znate, neko vam da nešto na kašičicu i obeća puno, a onda da
10. deo toga što je obećao i onda vi ostanete ono da čekate kao jao, kad će još, a Bog zna kako je ova osoba bila fina prema vama. Ja zapravo uopšte ne mislim da je ova osoba da se ponašala grubo ili bilo kako, jer bi vas na taj način oterala od sebe. Ona bukvalno, kako da kažem, kad vam da nešto, ona je jako fina i time vas privoli da joj se, baš toksična priča, time vas privoli da budete tu i da želite još, a onda kad želite još, onda vas odgurne, pa je onda vama strašno, pa ne znate na čemu ste, pa onda se opet približi ovde, pa vam opet da, ne znam, svoju pažnju, svoje vreme, šta god, pa je opet fina i tako. Ja mislim da se ova osoba bukvalno, dragi moji, ovde igrala sa vašim mozgom, izvinite što tako kažem, ali ovo stvarno izgleda kao neka žestoka manipulacija i nije ni malo ovako ponašanje u redu. I sve i da je htela da jurite za njom, ovo uopšte ne opravdava. Ovo je vrlo, vrlo toksično ponašanje. I ja kad sam napisala ovaj naslov sada, stvarno nisam imala u vidu da će izaći ovako toksične karte. Ovo je neko bukvalno ko se hrani vašom pažnjom i kome je bitno da budete tu kad toj osobi zatrebate, a za sve ostalo možda vas odgurne od sebe ovde. I ja sad samo sa sudom ovde se pitam, stvarno zašto stoji sud i šta je ova osoba shvatila. Znači, ovo je bukvalno neko ko je hteo da vas veže jače za sebe, ko je hteo da odlepite za njim ili za njom, da budete ludi od ljubavi, od želje, od strasti, od čega god za tom osobom, da ne spavate noću za tom osobom i bukvalno vam je ova osoba slala, uopšte se nije ponašala kako treba, bukvalno sve što je uradila bilo je konstantno slanje pomešanih signala. I kad je bilo pozitivno i kad je bilo negativno, to je sve bilo isplanirano. Kralj je neko ko ima plan. Ok, znači, moje sledeće pitanje je šta je očekivala od vas, mada ovo mi već odgovara na to pitanje, ali ajde da vidimo. Dvojka novčića, mesec, petica mačeva. Ja ne znam sa ovim kartama šta je očekivala od vas, zaista ne znam šta je očekivala od vas. Verovatno je htjela da sa carem ovde dominira situacijom i imam osjećaj da je svesno htjela da vas, pa bukvalno ovde, da jurite za njom, da ostanete vezani, da vas izludi, da vam kreira iluziju da je ona kako da kažem, nezamenljiva, da onda može ovde da radi s peticom mačeva šta hoće, da vi uvek budete tu kad ona cimne. Ovo je dvojka novčića, kad joj, kako da kažem, dragi moji, kad joj odgovara da dođe, kad joj odgovara da ode, onda da ode, a da vi uvek budete na raspolaganju, kao na tacni. Eto, to je, bukvalno vam je zamazivala oči ovde sa kartom meseca. I mislim sa peticom mačeva da je htjela da vam ubije ego. Da je bukvalno htjela ova osoba da vam ubije ego, da dokaže da je ona, kako da kažem, ovo stvarno deluje kao super narcisoidna osoba sa ovim kartama. Ja nikad u životu nisam dobila ove karte u ovoj kombinaciji i sa ovakvim pitanjima. Znači, ovo deluje kao neka super narcisoidna osoba koja je htjela ovde bukvalno da vlada vama i vašim životom. Eto to, ko da otprilike se ponaša kao da je ona vaš gospodar ovde. Sa peticom mačeva htjela je da vas porazi, da vas ubije u pojam. Htjela je da vas ubije u pojam da bi posle ona mogla da radi kako god hoće i šta god hoće. Super toksična energija, dragi moji. Ovo, ako ste otišli, bežite od ovoga ko đavo od krsta. Ja moram da kažem ovde sa kartom suda, možda ste ovo vi koji treba zapravo da otvorite oči u vezi ove situacije i zapravo da odete što dalje. Ajmo sad da vidimo šta ova osoba sada osjeća. Pošto vi niste, pazite, ništa od ovoga se nije desilo, jer vi niste odreagovali. Ona se tako ponašala, vi niste znali na čemu ste ostali hladni.
ono kao ok, ako nećeš ne moraš, ćao zdravo što bi rekla deca. Kako se sada osjeća petica štapova, ova osoba sada je ljuta na sebe, sada vas želi i dalje, ali sad ima unutrašnji konflikt, ne zna šta da radi ovde i preispituje se sa ovim pustinjakom. Znači imamo peticu štapova, imamo zvezdu, imamo pustinjaka, ova osoba sada ne zna šta će. Sad smo došli dotle da ona vas želi, da je ovde ljuta na sebe što ništa nije ispalo kako je planirala, hvala Bogu, jer ja mislim da ste vi umeđu vremenu, daj Bože da ste otvorili oči ovde. Znači osoba je ljuta na sebe, želi vas, mašta o vama, još će da ispadne ovde da sad ona noću ne spava zbog vas i sad se ne zna šta će da radi. Našla se u nebranom grožđu, dragi moji, preispituje se ovde šta li, da li, kako i pazite, ova osoba nije krenula dalje. Ovo je neko ko je sam i ovo je neko ko je zapravo emotivno nedostupan. Ova osoba ne može, ne ulazi u veze. Ona nije u stanju da se veže, zato mislim da je ovo neko ko je super egoista ovde i da i nije za zajednički život i da se od ovoga treba skloniti. Znači, ovde svesna je svojih osjećanja, misli na vas, želi vas još više baš zato što praktično ste pokazali zube i razmišlja šta da radi sledeće. Razmišlja ovde, preispituje se kako, šta, da li, mislim da postaje svesna, možda postaje svesna da je preterala, a možda ste samo vi ovde postali svesni šta ova osoba radi, pa niste ništa. Niste naseli na njenu igru. I ajmo da vidimo još 3 karte, dragi moji, šta možete vi od ove osobe da očekujete. Znači, meni se ovo uopšte mi se ne sviđa. Znači, mislim, meni je super što je naslov takav, jer kaže, mislio je da ćete ga juriti, ostali ste hladni. Meni je super što ste vi ostali hladni, ali količina svega toga na što je ova osoba bila spremna i količina njene ovde manipulacije i planova tih i taktiziranja, muka mi od toga. Tako da ovo nije neko ko zaslužuje vaše vreme, ko zaslužuje vašu pažnju, a naročito ne vaše srce. Ajmo da vidimo šta možete da očekujete od ove osobe u budućnosti. Petica novčića, 2 pehara. Ova osoba će da se osjeća toliko odbačeno i jadno, da će na kraju ovde da dođe i da pokuša da vam se približi ponovo, ali da sada kao sa vama uđe u vezu i imam osjećaj sa 2 pehara, ovo je komunikacija, i negde otvaranje srca, dragi moji, paž pehara. Ova osoba će bukvalno da dođe podvijenog repa ovde i da vam ponudi, da vam prizna da je zaljubljena u vas. Wow, kakav preokret. Ali opet, pa ako je spremna na sve ovo, nisam sigurna da treba da prihvatite ovo. Ja ću sad da izvučem i savjet za vas. Znači, ovo je neko ko ja ne mogu da kažem da vas ova osoba nije shvatila ozbiljno, nije ovo, ipak je ovo, kako da kažem, nije ovo samo igra, jer ovo su prejake su karte da bi ovde nešto bilo igra šala. Imam osjećaj da ova osoba želi vas po svaku cenu sa peticom mačeva, dragi moji, i da ona sad ovde, pošto vi niste uradili ništa, nema komunikacije, sve to što je ona htela da napravi vama, se vratilo njoj, znači sad ona obsesivno razmišlja o vama, sad ona ne može da vas izbaci iz glave, ona ne zna šta će, želi vas po svaku cenu, besna je na sebe što je to tako ispalo, osjeća se odbačeno, napušteno, ovde sa peticom pehara. Sad ova osoba znači dolazi kod vas. Izvinjavam se, sa peticom novčića. Ova osoba dolazi kod vas, ali dolazi sa nekom, ovo je paž, ovo nije vitez i nije kralj. Ne dolazi kao ozbiljna osoba. Možda je u pitanju neko ko je jako nezreo ili neko ko generalno, kao što sam rekla na početku, neko ko nije u stanju da se emotivno poveže. Znači, u ovoj osobi su se probudile neke emocije sada. Vi ste njoj dragi i sad će ona
da proba ovde da započne nešto, ali opet nije neka ozbiljna ponuda. Opet je paž dvojka pehara jeste lepa karta, ali u sklopu svih ovih karata koje su ovde izašle, dvojka pehara nije toliko jaka koliko bi bila ta komunikacija od duši da su izašle bolje karte. Tako da ja, dragi moji, mislim da ova osoba dolazi s nekom ponudicom ljubavi, ali nisam sigurna sa ovim kartama, pošto je majstor manipulacije, da treba da je ozbiljno shvatite i nemam osjećaj da možete da je verujete. Imam sa mesecom, ne možete vi ovoj osobi sa mesecom, sa đavolom, ne možete vi ovoj osobi da verujete, dragi moji, uopšte. Ali to će biti. Znači, desit će se komunikacija, ova osoba će iz najvećeg očajanja što je ostala sama da krene ka vama. Eto, desit će se komunikacija, odnosno ne što je ostala sama, nego što ste vi se udaljili, ohladili, niste ništa uradili, on će krene ka vama. I tu imamo komunikaciju, ali kažem, nisam sigurna da ovu ponudu treba prihvatiti. Ajde, sad ćemo da vidimo šta kažu karte, jel? Koji je savjet za vas, dragi moji, ovde? Kralj pehara, opa. Visokosveštenica, ovako, ovo je ključno, as mačeva, ovako, ja ne znam, karte su se, videli se sam mešala pred kamerom i sve, znači karte su se fenomenalno poslagala, uopšte ne znam kako su ispala ovako dobro. Znači, savjet je da vi postupite zrelo i da postupite sa pozicije ljubavi, ovo je kralj pehara, ali sa pozicije ljubavi prema sebi. I da ovde poslušate vašu intuiciju, znači šta vam vaša intuicija kaže. I sa asa mačeva takođe, znači da uključite sve 3 stvari ovde pri donošenju odluke. As mačeva je zdrav razum, znači imamo srce i to ono srce, ali ne sa mesta ljubavi, nego sa mesta ljubavi prema sebi, pa onda imamo intuiciju, visokosveštenicu, a onda imamo as mačeva, potpuno je fenomenalan savjet, nikad nisam imala ovako dobre karte. Ovo je zdrav razum. Znači da pogledate situaciju kakva zaista jeste. Mislim da je ova sud vaša karta. Pogledate situaciju kakva zaista jeste i ovu osobu kakva zaista jeste. I da racionalno pogledate da li ova vama osoba može da pruži ono što vi želite i što je vama u životu potrebno ili ne može. Da onda tu razumnu odluku proverite sa vašom intuicijom i sa srcem i šta god da radite, odluku koju donesite sa mesta ljubavi prema sebi. Eto, znači karte vam ne kažu ni uđite u vezu, ni nemojte da uđete, nego sami sa sobom ovde izbalansirajte se, procenite i donesite odluku sa mesta ljubavi prema sebi, da li je ovo osoba za vas ili nije, da li ovo vredi pokušavati ili ne vredi, jer ja ovde nemam, vidite, ovde je kralj, vi ste kralj. Kralj je najviša pozicija u dvoru, u dvorskim kartama. U tarotu ova osoba je paž. Paž je najniža pozicija. To je ogromna neka razlika u zrelosti, u shvatanju, možda čak i u emocijama. Možda ova osoba nikad nije imala, možda ste vi imali, ne znam, ozbiljnu vezu, brak, ne znam ovo, ne znam ono, možda ova osoba nikad u životu, možda ima i više godina, da nikad u životu nije imala neku ozbiljnu priču, da je pokušavala s nekim da živi ili da recimo zasnuje porodicu, razumete? Tako da ovde postoji ogromna razlika u zrelosti između vas i ove osobe. Možda je čak i neka razlika u godinama, to sad ne znam kako kome rezonuje, jel sve može da bude. Prema tome, imam osjećaj da vi na osnovu svog iskustva i zrelosti i sa mesta ljubavi prema sebi treba da donesete odluku koja je najbolje moguća za vas. Pogledajte stvari racionalno, zaista otvorite oči, pogledajte da li zapravo ova osoba sa energijom paža, bez obzira što imamo dvojku pehara, što ste se vi negde našli na istoj talasnoj dužini na pola puta, da li ova osoba može vama da pruži ono što je vama potrebno ili je vama potrebno da umesto ove osobe recimo bude kraljica pehara na ovom mestu. Eto, na primjer to. Pogledajte stvari kakve jesu, otvorite oči, nemojte da se zanosite emocijama, znači skinite ružičaste naočare. Ova osoba sa pažem pehara će opet da dođe nešto da vam obećava, jer paž pehara su ružičaste naočare, neka obećanja, nešto, neki veliki snovi, ali pitanje je da li ova osoba može to da ispuni. Znači, pogledajte racionalno, skinite ružičaste naočare i sa mesta ljubavi prema sebi donesite odluku. I nemojte intuiciju da zaboravite. Imamo ovde na dnu špila, dragi moji, trojka štapova. Znači, ova osoba gleda u vas sada
i želi vas. Kralj novčića, ako ste se vi osjećali loše zbog ponašanja ove osobe, ako ste želeli da dođe on, što ja kažem, podvijena repa, doći će. Znači, to će vam se ispuniti. Ovde je neka prilika propuštena, dragi moji, i vi, pazite, imamo sunce, imamo kočije, ovo su dobre karte, imat ćete ovde iznenada javljanja od ove osobe koje nećete očekivati, ali ono što je stvarno važno jeste da vi ovde prosto pogledate stvari racionalno. Možda će neki od vas da pruže šansu, možda neki od vas neće, ok, znači imat ćete još jednu priliku sa ovom osobom zato što je prilika bila propuštena, ali sve će da vam se pokaže. Znači vidjet ćete vrlo jasno ko je ko i šta je šta i koju god odluku da donesete, bilo da krećete napred sa ovom osobom ili ide svako na svoju stranu, nećete imati posle izgovor nisam znao ili nisam znala, jer će sve vrlo jasno da se pokaže, dragi moji, ovde kad ova osoba dođe, a mislim da će doći iznenada i mislim da nećete čekati dugo. Ok, ajmo da vidimo šta bi ova osoba, dragi moji, htjela da vam prizna, ali nema hrabrosti. Šta bi ova osoba htjela da vam prizna, ali nema hrabrosti? Kaže, ljubav koju osjećam prema tebi me potpuno ispunjava i ne mogu da mislim ni o kome i ni o čemu drugom osim o tebi. Napisala sam ti toliko mnogo poruka, ali ni jednu ti nisam poslala. Kaže, kad te pogledam u oči ostajem bez daha. Dragi moji, sad hoću da kažem grupu 2. Evo, vidite šta se tu dešava. Ajmo da vidimo šta ova osoba želi da vam prizna, ali nema hrabrosti. Kaže, bežim od ove konekcije, od ove veze, zato što ono što osjećam prema tebi me plaši. Jako je. Znači, to je ova zvezda, neka zaljubljenost, neka želja. A kaže sad, tvoja ljubav me iscelila i pokazala mi da sam vredan ljubavi ili da sam vredna ljubavi. Sad ovo ne znam koliko rezonuje, jer ja nemam utisak da ste vi bili zajedno. Mislim da ova osoba nije sposobna da se emotivno veže, nažalost. Mislim, dobro, možda je takav i naslov, ali stvarno nisam očekivala da će karte baš ovako detaljno i da prikažu ono, otprilike kako Perica zamišlja osobu koja igra igre, jel? Čekao sam pravi trenutak da napravim korak ka tebi. Dobro. Ok, dragi moji, ajmo sad da vidimo, da izvučemo još po neku oracle kartu ovde, savjet za vas. Savjet za Collective Seeing Beyond. Ovde kaže da vidite stvari kakve jesu, znači da otvorite oči, da ne verujete nekim pričama, da ne verujete, zato što sa đavolom ova osoba kaže sve ono što vi želite da čujete da bi dobila to što ona želi. Prema tome treba gledati ispod maske. Ima li još neka poruka ovde za kolektiv iz ovog špila? Ima. Kaže, u savršenoj ravnoteži i utišajte misli, ok. Ova karta kaže da se ne nervirate, to ima veze sa 9 komača. U savršenoj ravnoteži ima veze sa 2 pehara, što je najveći fazon. Kad ova osoba dođe i kad se ponaša normalno, vrlo lako može da vam se desi da kliknete, da osetite povezanost, da osetite konekciju, kao da ova osoba od toga beži. Ajmo da vidimo još jedna poruka za kolektiv iz ovog Sacred Destiny orakla. Mislio je da ćete ga juriti ili mislila je da ćete je juriti, ali ste ostali hladni. Ko je sada u šoku? Izvukla sam 3 karte. Ova osoba je sama, znači ona nije otišla na drugu stranu i ovo je neko ko je sam. Ako mislite da imate neku osobu koja je zauzeta ili nešto i mislite da je ovo čitanje o zauzetu, nije. Ova osoba je sama. Nema, dođe mi kažem, nema ni kučeta ni mačeta, ne to, ali nema partnera, nema partnerku, nema muža, nema ženu, nema, sama je. Ako vaša osoba nije sama, nije čitanje o toj osobi. Imamo ovde kartu ispunjenja, znači ako ste vi želeli da ova osoba dođe i da ovde prizna osjećanja i da je pogrešila i sve to će se desiti,
Ja nisam sigurna opet sa ovim kartama ovde ovako teškim da li ovoj osobi možete da verujete. Svako neka osjeti intuitivno kao što kažu karte. Da li ovo treba ili ne, uzrok i posljedica, pa pazite, ovo je bukvalno sve se vraća, sve se plaća. Ova osoba je vama pokušala da napravi da se vi osjećate tako, dragi moji, a onda je na kraju to nju zadesilo, sad ne zna šta će, pa će da dođe kod vas. Imamo kartu fokusa, ovo je neko, ovo je moja miljena mačka, ovo je neko ko gleda u vas, ko je zainteresovan za vas, ko možda vas prati na društvenim mrežama, možda vas prati sa lažnih profila na društvenim mrežama. Imam osjećaj da je ova osoba sve ovo zapravo radila iz straha. Iz straha da ako priđe normalno da ćete je otkačiti, a na kraju obrni okreni, vi jeste ostali hladni, otkačili ste je jer nećete da igrate igre i nećete da pristanete na sve i svašta i ni ne treba da pristanete, dragi moji. Ok, ajmo sad da stavimo neke kristalčiće. Evo ovako, molim vas, ako vam ovo rezonuje, možete da napišete u komentaru kako vam rezonuje, možete da ostavite srce u komentaru ako nećete da pišete, možete da napišete koja vam je najjača poruka iz ovog čitanja. Ja ću da primam srce u svim bojama. Stavit ćemo ovog jednoroga, ovo je dugina aura kvarc, stavit ću sve aura kvarceve. Stavit ćemo ovaj aqua aura kvarc, stavit ćemo oranž aura kvarc i stavit ćemo anđelski aura kvarc koji je ovde nešto novo. Evo ga duga, evo ga, to je to. Anđelski aura kvarc. Znači, ostavite srca, pišite u komentarima ako želite. Nadam se da vam ovo rezonuje i nadam se da vama koji ste u ovakvoj nezavidnoj ovakvoj situaciji ili nekoj sličnoj, da kažem, nezavidnoj situaciji, da vam je ovaj video od pomoći. Želim vam sve najbolje želim vam puno hrabrosti za ljubav, želim vam puno ljubavi, puno sreće u ljubavi i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, hvala vam svima puno na podršci i posebno se zahvaljujem svima vama koji ste podržali moj kanal kroz članstvo, odnosno membership program, koji ste se pridružili kanalu na taj način i postali članovi kanala. Ako i vi želite da me podržite na taj način, a niste to uradili do sad, možete kliknete na dugmence join ispod naslova ovog videa. Hvala vam svima na podršci i vidimo se ponovo u sljedećem videu.